Diko, bravo Diko. Evo, Barcelona. Pokon, karijer. Promenio si frizuru? Pa da. Kad, pre Zemuna ili posle Zemuna? Pre Zemuna. Pa dobro, tamo je bilo onako. Pa bilo je, veoma, veoma loše smo odigrali tu utakmicu. Oni su nas nadigrali u svakom elementu. Nismo ispoštovali dogovor iz slučajnice da mi izađemo da budemo agresivniji od njih. Bili smo baš bez energije i bilo je kako je bilo. Ta utakmica treba da vidimo šta smo sve radili loše, jer je bilo puno stvari koje smo radili loše i da naravno da pokušamo da budemo bolje sledeći put, jer mi smo mnogo bolje ekipa od toga što... Dobro, ti si deo ekipe 15 koševa, ali ti to neki rekord ili si imao u prvenstvu i neki koš više? Ma ne, imao sam i više nije... Ti to ne gledaš tako? Pa u takvom porazu to se ne gleda uopšte, tako da Gorak je ukus, makoliko kone dali ili bilo šta. Sutra Konstantin, u petak Beo Vuk. Tako je, sutra igramo kup utakmicu, imamo težak raspored, naporan raspored. Imamo dve utakmice u tri dana i vidjet ćemo, spremamo su najveće i spremni smo za sledeću utakmicu. Znači, bit ćete oni stari? Tako je, nadamo se, spremamo se i da, bit ćemo oni stari. Ajde, Diko, sreće. Hvala puno.